Dragi naši, dobrodošli na naš novi video. Kao što smo jučer i prethodnih dana pričali, moja uvažena supruga stoji pored jednog odmara kojeg ćemo mi rastaviti i odvesti na otpad, a sad budite s nama i gledajte kako se to službeno radi. Pravi majstori tek nastupaju. Moja supruga će polako čistiti gornju plohu dok ja lijepo ušetam do nje, a ja ću se početi baviti sa vratima i skidat šarafe jer ih ima ohoho. Pomalo ćemo ispražnjavati, vidjet ćemo mašinu kak je spojena i to sve, tako da ostanite s nama. Da još kažem, to sam ja naslijedila od moje bake koja je bila krojačica po struci, ali između ostaloga i šivala je i sve. Ali nažalost ja više ne mogu to raditi zato što tak slabije vidim i sve, i to bi moje bi kreacije bile nikakve. A ravno šav treba vući, tako da mašina se sama od sebe u stvari počela raspadati. Što nije baš ni sigurno ni dobro, a malac je tu. Tako da dok on bude malo jači, dok bude počeo... E, sad se mi maknula šaraf cigara, a upravo mi treba. Počeo kretati i okretati, mogo bi na struju nešto, pa tako da odustajemo od te mašine. Žao mi je, to je uspomena od moje bake pokojne, ali nekih se uspomena nažalost moramo htjeli ne htjeli to odreći. Ne, pa ko je to šaraf cigara? Evo, ako ti treba ravni. A ne znam, stvarno ovaj konje, kak bi se to šarafi. Bože me sad čuje. Da. Čekaj, ovak ćemo mi to sad riješiti. Tu ima i fraha prosutog. Malo ću da se ne lijepi mašina ovoga. Ne vidite mi, momentalno sam u kuhnji. Idem po krpu mokru. Da malo mašinu obrišem prije nek što je rastavimo do kraja. Da. Kod mene su ti šeraf tigeri jer brišem mašinu. Daj mi tu onda. Izvoli. Da. Malo su ovi veći zahrđali ovi šerafi. Pa je sad to malo... A šta ne bi ti najprije glavu izvadio? Da, ali ti najsigurnije ovo, kužiš. Mislim, mogu glavu izvaditi, ali... Ha, ne znam, čekaj. Zato sam prvo izbrizao, sorry. Pazi glavu. Daj, nemoj mi sad pred očima, kak su tako ti šarafčići? Ti šrafčići, tako nekako... E, ta mašina nije ni čudo što je počela se raspadat. Ta je mašina pretrpila svašta. Evo ga ide. Mislim da je čak jedno vrijeme bila i pokazna za nekakve stvari da je se stavila na njoj. Ma da, ali vidiš da su i šrafčići dotjerani ono do... Čekaj, sad ćemo mi to sve skinuti. Vidiš da su hrđavi, pa čak mi ovaj najmanji ovaj. Pa nemam manji od, uopće ne znam. Evo, to vam je poklopac, jedan dio poklopca od glave mašine. Sad čekam da se samo vrata otvore do kraja da mogu mašinu izvaditi. Da, samo sad. To je nekad stara bagatica.
koja se kretala na struju, a mogla se promijeniti remen i kretati na noge. Tako da, u to vrijeme kad čekaj, je ona daj, bila... Ajde, kad si već krenula mjere stave... Kad je ona bila hit... Da vidiš. Evo upravo otvara drugi dio mašine. Sad ćemo mi to vidjeti kako ćemo mi nju dignuti. Ajde. Znači, to je sad. Ajde, ovo ćemo onda rastaviti najprije. Da vidim gdje šta, ovako ćemo da... Pa za tu... A nije struja, nema struje, dobro. Pa nije, nema struja kada... Ne, nego gledam da nije slučajno na njoj, na ovom dijelu, ovaj, kak se zove... Da, sad ćemo mi to. Ovo je šrafi su koma. No, mislim da je to staro ku... Pa ne bi rekla ko kuća, ali ajmo reći nekih 50 godina barem da je. Ta mašina. Ja mislim da više za nju nema niti dijelova, niti ništa. Da. Još vidim kad sam već kod toga. Nešto da li postoje još? A možda postoje samo... Te mašine, tako je. A možda postoje, ali to su ti jako skupi dijelovi. To je velika pjesma. Čekaj. Daj ovako ću to. Biće lakše. Opa, tu su nekakvi šrafi koji nisu primjereni tu, pa to je bilo... Ali vidiš da ti i ovo već hrđalo. Mhm. To je ono... Boli glava, što bi rekli. Budemo sve pom... Dobro je. Dobro je. Dobro je. Dobro je. Da ja vidim. Da se moja supruga vidi. I zanimljivo je da su sve mašine više manje. Sad gledam baš po ovome ove baš takozvane ili da su se na stol stavljale ili da su kao ove... Kako bi rekla, kao kabinet, baš kabinet mašine, ne ovo cijelo, nego da imaju samo jedan dio. Samo ormar. Koji se ovako otvaralo. Da. I koji je manje, onda samim tim je i manji prostor zauzimao. Pa ne vjerujem kakav bi je štanji. Ja mislim da je to neko nešto i popravljao, kad kažeš da su šrafčići drugačiji. Pa boga mi jesu, ali gle, ja nemam tanji šraf cigara od ovoga. Dobro, to smo vidjeli, pa me zanimalo. Nemam tanji, bog te. Da treba onaj skroz... Ha, da, ne znam. Majko milo, ono, baš cirkus. Mogu s ovim klješti, ma nešto. Pa kak je... Koje to je takve šrafčiće i metode da ovaj... E, ljudi moji, ovaj... Hajde idem iznutra probat.
Uspio si. Da, teško je da idu. Da. Tak imaju. Dobro. E, današnje šivaće mašine su, ako se zakučne, onda se na stol stavljaju. E, danas robotika ljubavi radi. Kakva mašina, šta? To. Da, ali ako se kučne, ima još ljudi koji imaju kućne mašine. Pa imaju, da. Ali nisu više ovakve, nego su modernije puno. Je. A čuj. Da je pospremiš u ormar, ako su... Današnje mašine šivaće su ti ko, ako nije za tvorničke uvjete i za školske uvjete, onda ti je ovoga mašina ko nekadašnja mašina za pisanje. Na takav princip rađena da se može staviti u kofer i da se može pospremiti pod krevet negdje gdje imaš mjesto. Na kakvi su ovo slabi šarafi, uđeš sa šaraf cigrom i oštetiš ga. I ako će ove šarafi morat skijat bušilicom, i to je veliko pitanje. Da li mogu? Budu. Onda stvarno... Onda za bušilicom skijat male šarafe, pa di toga ima. Da, kad su tako štećeni jako. Da. Mislim da bi ti bilo dobro. Jedino imaš tako mali nastavak. E, pa to te ja kažem. To ti ja kažem. Ha, idem vidjet. Šta mi se nudi? Ha, majko milano. Ak ja za sve moram koristit bušolunu. Onda ja... Oho! Šta? Virovitica. Šta? Ta mašina još ima svoju specifikaciju napisanu na mašinu i udaren pečat Virovitice. To je valjda doputovala mašina iz Virovitice dok se kupovala. A ne mora biti, možda je samo tvornica iz... Dip. Dip Virovitica. Kad si sad spomenula, pa rekao nije vrag. Čekaj, kaj meni treba ravan. E, ak ja imam to. Ali ovo će biti nemoguće sačuvati. A, nemam. Nema ništa od tog dijela. Morat ćemo ručno izgleda. Čekaj, budemo mi to sami ovaj, moram ja daći dole. Imaš dolje, Ljube, ajmo jedno poj... Znam, ovo smeta, znam. Riba, znam ja kad ajmo, se diže mašina. Okej, okay, ajmo jedno po jedno, da ja skinem vrata da imamo što više prostora. Ako se tu pripeti, kaj da nam je lakše. Možeš jedino pomalo, ali kažem... Imamo što više prostora.
Evo, ajde, ide to. Ide to. Da imamo, pa ćemo zajedno. Nisam rekao da nećemo. Šta je to, ja čekam da se skinu čali. Da se to rastavi, što se može za sad rastaviti. Sad čekam da se prvo vrata skinu, pa ćemo onda dalje raditi. Tako je. A jedino kako ćemo, ha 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 ha. Ma. Ma sve to ide, ajde. Evo, pomalo se to razdvoja. Ljudi, uh. Uglavnom, mašina nam se počela raspadat sama od sebe. Da. Da. Sama od sebe, tak je. Koliko to još ima? Ja bi ja to... Ne, to je... To je. Pazi da te ne poklopa vrata po glavi. Ne. Da. Idem ja po jednu vreću. Ovu, privremeno. Upsali. O Isuse Bože. To je križno, vjerujem. Da izvadim. Da počnem vaditi stvari da ti da bi lako doći do ovog ostalog. Ma nema tu nikakve opasnosti. To ti je samo na dva šrafa i izvadiš cijelu mašinu van. To ti je sve dole i to je na hrđavim. Gle, ovo ti se počelo raspadat, vidi ovo. To mi samo od sebe bubnilo. Znam. Znaš, ali kažem ti, jako je teško. Zbog sitnih šrafa, znam. Ma da, i hrđavi su dosta. Ja ću ovo polako početi tu trpat. Mislim da je ovo taman za ovu jednu. Veliku vreću. Da. Od kauflanda sve. Čekaj. Što je ovo bilo? O, pa tu mi je ostalo ovaj... Ja i zaboravila za to. Šta? Evo ga, Ljube. Prvi dio riješen. Dobro. Dobro, ljudi. A kak da tebe onda stavim? A šta ja hoću? Teško ko sam bok. Dobro. Čuj. Ova mašina je brutalna. Ona je teška. Hoćeš ti nju oći? Hoću. Sad ću ja samo da se ovi papira vidim šta je šta, ali mislim da je ma, to sve. To metni sve. U sobu baci pa ćemo vidjeti šta je šta. Ne, ovo znam šta je, jer to je bilo u omotnici, to ti je sve o ostavinskoj raspravi. Dobro, ajde to ostavi da sad to Ljube... Evo idemo. Tako da je...
gdje sam počela ovo... Dobro, samo ajmo sad maknuti mašinu, pa da ja onda idem dalje. Je, ali mašina ti se neće držati bez ovog. Šta je? Da, ali ja bi nju morao, samo malo. Ja bi, tu s nečim se moram posvjetljati. Čekaj, imaš onu malu svjetiljku. Daj ovoga, tu ti je ona mala baterija. A, pazi nogu! Kakva mala baterija? A nemoj, sad ćeš opet sve razbacit, samo malo. Dobro, gdje je ona tvoj puno? Čekaj, daj! Pusti da samo skinem ta četiri šrafa i gotovo. Da vidim kakvi su šrafi unutra. Ravni su. Hoćeš moći držati mašinu? Hoću. Dobro, držim. Sam pazi da ne izvijeku na tebe. Maja Bagat, Zadar. Na mašini piše. Dobro. Jedan sišao. Dobro. Dobro, to su tad bile mašine moderne, naš kako, u to vrijeme. Kak se to? Čekaj samo, znam ja kak će to riješiti. Idemo u ovaj drugi. Znaš šta? Da, ali ona mora biti vani. Ajmo ovako, da riješimo problem. Mašina nek ide na sredinu, ispraznimo ovo sve, pa će nam biti lakše. Spusti mašinu nazad. Čekaj. Gdje je bila? Polako. Polako. Isuse Bože, šta je ovo teško. Je, zato ti kažem. Tako. Idemo ovo sve. Mobitel makni, ugasi svjetlo. Sad samo potrpaj sve to van. I bit će nam lakše. Pa zato sam ti rekla da ću istrpat sve iz ovoga, iz mašine. Ne, mislila sam da idemo postepeno. Znaš. Dobre. Oj, meni majko. Neću staviti. Dobro, metni na stol sve. A i metni tu pored stola, gle. Ovo su ove za svijeće. Dok se idu blagoslovit. Dobro. Sad samo ih baci van pa ćemo onda... Ovo tu ima svečeno. A dobro, ima. Da. Ali... Ovo i ključa, vidi. Kaj si imala, tajna starog tavana. Čekaj. Jel' bolje da mi taj odmar polegnemo, pa ako bukne, buknut će na pod, nego da nas drbi. Ogle, šerafa.
Pa dobro, gle. Odlično. Čekaj, to moja nova ili stara? Ma dobro, poslije ću pogledati multiplus kartice. Tako. Tako. O, majko mila, šta je to? Tak se za, za mašinu. Ništa, ovako. A vidiš sad ovu pipi. Zdari udane. Ajde. Čekaj da skupim stvari da se... Kako, ja ću maknuti gas pedalu, dok ti ovaj... A to je baš raf. Dobro, dobro. Gdje sam ja? A pa se ravnim sam. Kako sam ja ovo dobila? E, dobro. Kruh nebeski. Molitvenik. Dobro, ne. Nekog dobila, ne znam od kog. Ali to ću sve strpat pa ćemo poslije razvrstati i lijepo staviti. Da. Šta sa čuvata, šta sa... Da, može, može. Evo, ovo ide već. Tako. Dobro. Tako. Baš da posvetim sličicama, ne gazimo, to baš nije. A, nije ništa. Dobro. To je to, eto ga. Na pod. Ovo smo smaknuli tu. Eha, treba ću. Šta? Ništa. Isprazni ovo. Ispraznim to. Zašto sam ja ovo? Paravanje. Pa zašto ne ide? To je sad pitanje. Zašto ne ide? Ne ide. Onda se zbog tereta s ove strane objesilo možda. Čak da imam ja. Ovo se razbije. Ovo je križ. A ima... Da. Uhaj. Uhaj, Mica. Ulea. Dobro. To će se poslije ovaj razvrstat knjige. Ali di su meni čarav cigar, gdje si ti ih metnula kad si ih micala? Meni treba... Čekaj malo. Jer ja ne mogu svojim malim... Znam, sve u redu. Sad ću ja. Nema to više. S ovim malim se možeš slikat. Isto kumica, dobro. Neću ti sad to metnula, ljubica. Čekaj, sad ću raščistit, samo da raščistimo. Kako se sad to stalo? Evo ga, tu je. Meni je ispod nogu bio. To ti je mali, ali onaj veliki ima ravan. Meni se čini. Da, dobro, evo samo malo da... Da sve razvrstam, da izvadim pa ću maknut sve, jer si rekao da izvadim stvari. Iz ovog, naći ćemo. Nije se izgubio, čekaj. Znam, ja sam misleći u komparaciju. Znam, evo sad ću. Tako. Mislim da si imala zeleni veliki koji je... Čekaj, di je taj... Znam! Čekaj, da se sad malo... Ajme, vrti mi se. Jel ti treba ravni ili križni? Ravan.
Mislim da ti je veliki na tamo, na crveni, na onome tamo, kod vaze. Gdje? Kod vaze. E da, ako će moći, s njim ovu gas pedalu skinut. A to je dobra mašina, ali šta? Dobro. Okej. Okay. Mislim da je tu i trebao doći neko, ali ne znam da li više postoji za nju. Majstori. Majstori, da. Da je dobro provjere i da je dobro ovoga, možda da je prebace ponovno na nožno. Samo remen da ospojit na ovo. U stvari čak ja mislim i bez remena da ona može, a ne može. A budemo mi to riješili. To znam kako ćemo skinuti. E sad, makni ove stvari još, kaj ti je ostalo, Ljube. Čekaj, sad ću ja. Moram ome, makni ove stvari, vrat ti je drag da mi rokne. Ja sad moram. Čekaj malo. Maknut ću sve na kret, pa onda lako s kauča sve maknim. Čekaj malo. Dobro, Ljube, dobro. Ma ja sve to pomakne. Samo dalje. Samo da se ja ne zapetljam. To je to. Možeš, evo ga. Ovo je sve tu. Dobro. Krđavi šrafi već i to je, tu ti je jako velika glutarija. Ali bomo mi to skinuli. Isuse, gdje smo mi stavili mobitel? Koji? Aha, moj tamo je mobitel, no. No. Isuse Bože, ajde. E, ti si mašina dala svoje. O, Boga mi. Ti si se, koliko si ti to vrijeme koštala, sama si se isplatila. Samo si sebi isplatila. Možeš istrpati, Ljubice, ovo što ti... Aha, iz gornjeg, iz ovog... Sve istrpaj. ...prostora. Dobro. Neće sve druge istrpano. Ljudi, vidite šta radimo. Da. Da ne bi neko se sjetio reći da smo neuredni. Ali nismo neuredni, nego nemamo gdje. Imamo dosta stvari, pa nemamo gdje s njima. I čipa sad stavljamo tako kak imamo. To ćemo poslije razvrstati, to ćete... Vjerojatno isto vidjet. Sve ćete vi vidjet. I još imamo pranje jednog vrtića koji smo još dobili.
Vidiš kak su nekad ljudi bili bolji i šrafi i sve, a danas... E tako? A danas šta? Danas je to, Bože. Da vidimo kak idu tu. Moram ti biti iskren da već ovo drvo jako gadno smrdi. Da. Baš ono, ko da je stajalo 5 godina na kiši. Ono, doslovce, sad ćeš uvijek kad pogledaš čekić i to sve, a joj, ali će pucat. Eto ga, gotovo. Ispražnjena mašina. Je, super. Baš da ne gazimo po krunicama. Nije baš lijepo. Tu ima šta? Radi. Oho. Kako se to? Nešto. Pa ništa, razbitovo. I onda ćemo dobiti ovo dobro. Ovo bi se... Trebalo dati skinut. Tu se sve šrafi skinuo. Ja sam osim jednog. Osim jednog, evo još njega. I gotovo. Još jedan i gotovo. Priče. Aha. Aj sam treba paziti, ovo bi mogli pasti. Evo ga. A ništa onda ovo razbiti. Ovo smo... E, sada, ovak ćemo. Povuci ovo tu, makni ove šrafe. I ajmo probat. U tako. Sad ćemo poslije zamotiti papir pa bacit. Da. Probajmo ovaj odmar spustit ovako. Čekaj malo. Zatvori vrata da te ne bi klopilo. Makar čekaj, daj, da ja ta vrata skinem, da imamo što manje. Pa će biti što manje. Čekaj, ovako ću ja ovo skinut još gore sam. Dobro, to makni. Dobro, evo imaš šiljelo za olovke. Čekaj, polako ćemo. Proba to krenut tako uz... Aha. Čekaj da ja skinem ova vrata da ne bi... Joj, koliko će sad više prostora biti? Oće. Ja ti kažem. Pas da ti ne pukne šeraf cigare. Ma, kupit ću novo i tako sam. Ne, ali da te ne bi u glavu pogodilo. Ovo malo sam malo sakrivio, ali dobro. Kupit će se novi alat. Ima sad u ovom, kako se zove. Mm.
u Kaufland alata ima i žao mi je što se nisam kupio bušilicu Makita, joj šta je dobro. O majke ti. Da vidim. Čekaj to sve. Čekaj, tu se nešto zabušilo za ovo, zato ti valjda i ne ide van. Sad ga je. Ma zbogum se zabušio. E, baš. Svašta. Isuse, možeš da me plašiš. Dobro. E, pa ti si se zabušio unutra. Nema, a zašto ovo ne ide? Ne, ovo bi se ta... Budemo razbili drvo pa će ići. Nemoj samo da te nekaj pogodi. Tu je on za ovo. Dobro, dobro, budemo razbili drvo. Evo ga. Evo ga, ovaj dio. Bumo mi to. E sad, skroz tu. Probaj ga spustiti. Čekaj. Pala je kadica. Od malog. Dobro, kadicu možeš. Ne bi na kadicu mi bacili pa... Daj tu kadicu da je metnu sobu. Da. Jel možeš? Dobro. I sad ovo, malo je pomakno, dobro, odlično, samo je ipalo, dobro, još bolje. E, sad samo šaraf cigerom izvadimo, čekaj, ovo ćemo maknut, sad šaraf cigerom, sad samo roknemo ovaj dio, čekaj. I da vidiš kako će se to sve dat. Sad da ja... Čekaj, spetljala ti se kabel. Ej, ja uzo krivi. Daj mi ovaj ravan. Tamo je. Čekaj. Pa ne smeta mi ljube kabel. To tak i tak kad bude izbog... Znam, ali bolje da ti je... Da ne... Dobro. Dobro je, ne padaj. Ha, Bože moj. A pada, šta nek pada. Jel'a.
Da. Daj mi, nemoj kla da ne ide ovaj šaraf cigar. Pa ja ću se pokoknut. Čekaj. Uvan ovaj mali ide. Pa s čim sam te... Jo, ljube, ajde maknu se sa svjetla. Da vidim. Sad se neko pita, pa što vi rade? Ovi renoviraju. Ja mislim da će jače bubnut. Da, jesam isto. Ja sam mislila da te samo ne povuče krivo. To je puno drva. Pa, onako kako uzmiš. To je baš puno drva i kvalitetno napravljeno, ali nažalost ostarilo. Nije. Zavisi kako uzmiš. To sve zavisi. Zavisi, to ti je, to je frica za sebe. Ne. Ne, to ćemo Ne, ne možeš to skinuti, to ti nekako... Mislim da možeš. Ali ovo bi... Ovo ne možeš, ovo ti je hermetički napravljeno. No, kak ti ideš? A tu si nisi skinuo do kraja od... Čekaj. Šta nisam do kraja skinuo? Tu i jedan šaraf. Jedan šaraf je ostao, ostavi ga. I skinut ću da ga te nije pogodio, kužiš. Zato se i ne da skinut ovo, jer je to zavezano s tim. Dobro. Budem ti ja ljube skinio, ajde daj makni. Evo ti. Čekaj. Pa sad si se zavuku tam sa strane. Ti se bavi gornjim dijelom mašinom. Dobro, misliš da prostora ima tu. Ovo je baš s ovim starim trebaš raditi jer je ovo hrđavo ko jarac. Da morat se bušilicom skidati jer ovo je baš krđav čava, ovaj šeraf. Ja bi u njega čekićem frknuo. Ne bi ti baš preporučila ovo, ako odleti negdje to će nešto raditi. Pa neće bubnuti jako, ono, samo da razbijem drvo.
I evo, draga, ja imam... Evo ga. O majke ti. Moji prsti, alo. Sorry. Sorry. Evo, ljubavi, gotovo. Evo, ja ovo polako rasklimavam. Znaš šta, ja ću to ovako probat sa njim rasklimat. I to ću čekaj, onda makni se. Čekaj. Da ti ja to skinem ako si već zapizdala to. Čekaj. E sad si mi... Eto ga. Evo ga. A mislim da će to morat ići na izbijanje. Daj makni mašinu van, da ja izbijem ovo. Da, ali to izgleda kod je ovo s nečim zavareno. Nije zavareno, nek ti u konstrukciji ugorno to gorda, ne? Aha, dobro. Čekaj, da maknem vrata. Tako. Makni s mašinu, hoćeš moći sama da ti ja pomogu. O, ti kurac. Dobre. Mašinu, aha. Jesi od... Gotova je, da. Uf, glava je teška kod raz. A, znam da je teška. Glava je teška kod raz. To kad daš ciganima da vidiš koliko će prodat. Dobro. Uf. Baš je uh. Da, ovo je mašin se cvrče sad tvrknut s čekićem, ak će ić. Ide, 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 ide. Isus te Mario, Josipe. Pa da ti na nogu ne klopi. Neće ne klopit. Jel ti? Isus Mario, Josipe. Nešto bi trebalo. Jedna je čvrsta, čvrsta je. Pa kažem ti, puno drvo je. Aj, jedni ga. Sad ću ja, čekaj. Samo ono. Jebote ja. A da je hrđava. Je. I da su šerafici hrđavi, to je... To je istina. To je istina. Možda ja skrivo stranu nabijam. Bože, ovo ne, da, ne ide nikamo. Moj ide. Se može. Evo ga. Dobro. A moraš ju rastaviti. Dom. Čekaj, možda ovo uspijemo ovako. Potrgati. Evo ga. Dobro je. Tako. I stranicu sam uspjela sa ovako razdvojiti. Jao, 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 jao. Jao, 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 jao. A čemu se čudiš, a kad je
Gluhak razbio. Da. Da, to smo zapravo danas. Ono su morali baš dva čovjeka jaka biti za odmah, ono nismo mi mogli sami. Pa nismo. Pa da se ti na nešto ne našplaniš. Neću. Makni ovu svoju jaknu sobu. Hvala Bogu. Hvala Bogu. Dragom. Tako. Dragi Bože, što se može? Čuda prevelikog. E, ovo neće. Sve kvari. Ne, to tako lako. Daj, da ne, provam ne, ja čekaj. Malo. Ne, ne, ne. Tu mi je premalo prostora i te vrata. A je. Drek na šibicu. Ispričavam se. Ali dobro, znate o čemu pričamo, pa nije ništa. Tako. E, sad će biti malo teže. Sad će biti bono. Daj probaj makni. Stranice rastrgati. Probat ću stranice. Daj makni od malog ova dva. Od čega stani? Joj, majko mila, ja ne mogu. Jao, majko. Ide. Dođe susjed, šta radite? Tu ćemo krmenadu, da ćete vi koju kilu. Hoću Bona, ja hoću koju. Hoćeš onog dole čudnog pesa. Ovo je doleti gore, a šta to radite? Tu ćemo krmenadle. Pravimo ručak. Imamo jako velike goste danas, pa pravimo ručak. Ovo je glava, ovo je gusca, ovo su rebra. I če želite, rezervirajte se. Ne bi to... Bolje mi kuhak napravio da smo mu dali da ići u mašinu da odvijem. Trebala je, da, treba. Tvoja mama rekla, trebali smo mu dati gotovo. I gotovo, nek vodu bez metra. A dobro, gle. Sad ćemo nositi u... Da. 10 puta. Ma nećemo. Lako to, sad ove komade osim ovog. Tu možeš čak i na kolica sve staviti. Sve na kolica to staviš. Da. To staviš sve na kolica i ovo. Ovo ako niš drugo, to ide sve na kolica. Osim ovog dijela. Da vidim ja ovu. Dobro, thank you. Oho. Šta je? Evo ti šta piše na... Samo pada da se ne poklopiš. Poderalo da, mi se. Da, poderalo se. Ljube, pada da se ne poderiš, molim te. Evo ga. E, mašina ti je izrađena od bukovine. E, sada imaš pečku. Veš kak bi se grijali. Jel' tak, ljudeki? Tako je, ljudeki. Jel' ti snimaš. Oho. Sat vremena mi je trebalo. Da, dobro. Evo ga. Eto, dragi ljudeki, mi se vidimo u idućem videu. Pauza od pola sata uz kavicu i onda krećemo, ali nažalost taj dio ne budete vidjeli. Ovo ide za reciklažnu. Ovu mašinu ćemo isto u reciklažnu. Ne damo nikome niš čalbe.
Tako da se zna. A mi se vidimo u idućem videu. Pozdrav. Da, ove što su željezni dijelovi, to ćemo vjerojatno ciganima dati da odnesu na prodaju svoju, kako oni to. Da, eto ga. Tako da se mi vidimo. Tako da se mi vidimo, da. Da.